Samo da nađem, pošto nisam baš spremio. Imate vremena, ne žurite, mladi ste. Tek je pola 12. Da. Znaš šta, ništa lepše nego kad ti je tu inspiracija i kad možeš da ju pročitaš. Pa to bi bilo otprilike... Otprilike... Ali ja pišem, jebote. Otprilike... Ovako. Da planiram da se ženim. Znam koga bih zaprosio. I sa kim sve svoje snove i želje podelio. Još večeras bih je pozvao, rekao sve ono što osjećam i što me nosi ka njoj. Ali toliko puta sam se opekao i ne bih da kvarim. Lakše mi je da volim na daljinu, lakše mi je da je čuvam u sećanju, da budem tu kada je potrebno, nego da pretvaram u brak obećanje, mučenje, gde kada se oboje okrenu samo ka sebi, teško onom drugom. Lakše mi je čisto da volim, nego da kvarimo. Znam još iz srednjoškolskih dana, jedna od onih lepotica koje nisu samo lepe. Jedna od onih pametnica koje nisu samo pametne. Jedna od onih koju jednom kada vidiš teško zaboravljaš. Nekako sam znao da je to ona. Doduše, koliko je nas pomislilo to isto. Ne znam da li bi pristala, ne znam da li je sa nekim ili dalje luta, traži se. Večito sam u nju zaljubljen. Još kada sam je video prvi put, davno, davno, tamo neke 2005. 6. kao najlepša nenapisana pesma koja opija svojim postojanjem i teško se zaboravlja. Sledeće godine puni 30, a tad je bila klinka, idu godine, sva sazdana od ljubavi, ali se ne sećam nekih njenih ljubavi. Kraljica bez kralja, ali svakako kraljica. Princeza bez princa, ali svakako princeza. Ovo sam dodao sad. Da li krije, da li sebe krije i ko zna šta još, što ne znam o njoj i nikada neću saznati. Srećom po našu ljubav koja je najlepša zato što je bila i ostala samo platonska.